grama. Od 4 od 100 grama, 10 grama. Tu se može, za tebe 1.100.000. U, mnogo je, 10. Dobro, 400.000 sutra kod Ramadana. U Prizrenskoj u 1400 sati od 10. Čekaj, vidi ga, pa valjda u 14.00. To je digitalni sadbe, vaš pojavljaj. Razume se, zdravo, gde si ti? Ajmo, narode, prođite da vidite nešto najstrašnije u životu. To ne je strave i užasta. Koji preživi neka priča? Strave i užasta. Samo na jednom mestu. Reforma usmerenog obrazovanja. Studenti bogato popunjeni salmonela. Ajmo, narode, tunel strave. Najstrašnije što slike gledali. Slike, pejačica, no kompora i muzike. Futbaleri iz Bliza. Najstrašnije što slike gledali. Stresi u jatu. Tunel strave na vali narode. Još malo prestao. Ajmo, narode, proći kolegite. E, Kizo, šta je ono tamo? Ko je? Ono tamo šta? A ono, ono kako crno, onako, ono rupičao. Tu je strahno. E, ajde, dženimo, šta ima? E, Gila, hoćemo da uđemo? Ti čuće ste, u bre. Da si čuo šta ima, bre. Pa sad da ne spavam tri noći, bre se. Ajmo dalje. Ajmo, narode, još malo pa ne stalo. Sve vrste su kome slatih proizvoda, čunke, šukarica, salame, kubasice. Ajmo, narode. Kilo salame, samo 2 miliona. Ajmo, navali, narode. On je vaca, ona mu se vrće. Kogačice, 300.000. Specijalno sajamski pobud. Ko kupi 100 kila, dobije 100 grama džabe. Ajde, džabe dobije, navali, narode. Ajde. Kukućak čoveče. Ej, Kizo, gde je Diabola, bre? Nemam pojma, vidio sam ga muva se nešao oko štanda sa tehničkom robom. Pokazao mi neki son u kasetaš, nije loš. E, ljudi, enoga Diabola, pazi kako trči čanče. A, gde? Begaj! Jure me! Šu ja da begam kad tebi ne ubesim? Šta si radio, bre? Napio sam kesu, valjda vidiš. Pa čekaj, šta ti je u kesi? Molim, kaži mi. Pa da nije kesa za povraćanje. Čekaj, šta je u kesu, šta? Zana, kokici, šta? Strani film. Walkman. Domaći film. A, Walkman. O, Walkman je pa. Kakav ti to Walkman od pola metra, čovječ? Šta je, da nije narastao umeđu vremenu, a? Da nije narastao umeđu vremenu, a? Da, serija, domaći strani. Da nije narastao umeđu vremenu, a? Da nije narastao umeđu vremenu, a? Da nije narastao umeđu vremenu. Begaj, Kizo! Pega Jure me, bato! Šta je bilo? Šta je bilo? Pa ne, pa ne, pa ma kupio sam tostera. Šta te onda Jure? Pa, zaboravio sam da plati majki ga na bije sami Jure kula sa lopom, bre. Stani! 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 Stani ti majke, ti ga nabije tebe niko ne Jure. Bato. E, čoče, ja mislim da je to ova firma, a? Kako ćeš ti skasetaše na posao, jeli bi ljubiš? Aj, ovo je Diabola. Kazat ću da je Walkman. Nema meze. Aj, ja vidim. Oda, momci. Mi smo novi. Danas nam je prvi dan na poslu i tako, duše smo ovdje. Jeli? Kaka je to buka, materi, jeli? E, baš imate sreće. Prvi dan na poslu, a unutra štrajk. A šta je unutra? Pa štrajk, jer pričaš ti srpski. Jo, pričam marokanski. Ajmo unutra. Indeks. Polako, drugovi, više ne može. Polako, polako, moj vas, drugovi. Sve ćemo da rešimo. Samo polako. Ko će prvi da govori? Ja! Ja ću da govorim. Ne mogu svi u glas. Polako, drugovi. Polako. Dobro, ne umorim se. Jedna po jedna. Ne može. Ne može! Polako! Stani! Kurčubi! Polako, drugi, pa vi vršite pritisak na mene štrajkom. More, izvršit ću i stolicom ako treba. I treba! Očigledno treba, drugovi! Tako je! Ne može više ovako! Niti imam stan, niti posao kako valja, a plata koju dobijam je 6 miliona. Koju ne dobijam? Ne dobijam 6 miliona. Nemam ni polako, drugovi, ja nemam. Ni ja nemam 4 stana, sve ću vas saslušati. Malo si se
Sad mi saslušavamo tebe. Tačno, mi tebe. Jesmo li mi, druže direktore, radnici, pitam te, ispunili normu? Sigurno. Jesmo li prodali sve što smo napravili? Jeste, sigurno. E pa gde su pare? Gde su? Pojela maca, a? Akumulacija drugovi, proširenje materijalne osnove rada, društvena davanja, porezi, sve je to opravdano. A tvoj kabriolet je li to opravdano? Kako je? Kakav kabriolet drugovi, to je običan Renault. Jest. Samo Renault što se preobuka u BMW. U BMW-a. I vikendica ti se preobukla u kuću na moru. A bome? Zato da je funkcionere malo ograđenoga saveznoga mora, jel? Drugovi, života mi moga istinu pričam prošle godine kad sam bio na moru. Prvi i jedini put u životu. Idem, drugovi, plažom. Šetam. Kod na jednom mamomu bodljika važica. Tako je. Pa pitam, šta je? Ostalo od Nemaca. Ja preskočim. Kažu, ne može. Iskreno. Ne može. Drugovi. A reko, pa nije vada kulturno-istorijsko dobro. Kaže, jok. To je privatno dobro. Čekajte. Pa kako? Privatno dobro, majko. Čekajte. Ma reko, da nisam ja zašao možda u talijanske vode. Kaže on, jok. Daleko smo otišli, polako, drugovi. E, gledaj, čekaj, slušaj. Kukčubić. Idemo ja opet dalje, kad dalje. Majko ti Božu, opet bodljikava šest. Opet? Jest, a sad ograđeno more. Reko, čije je ovo? Kažu mi, od druga. Od druga. A otkud oko druga bodljikava žica? Tako je. Pitam ja. Bome, šta kaže? Kaže, ostala mu od rata. Ne može više. Ma ne može više. Ne može, normalno da ne može. Pa ne može. Bojas, polako, drugi. Ako ćemo rešiti, nećemo rešiti ovako kako drugi. Objasnit ćemo sve. Mi smo napravili program. Znam da je firma u krizi, ali napravili smo program. Sad će da dođe drugarica de instrukture da ga izloži ovde. Mislim, šta ima da kaže, sve ćemo da objasnimo polako. Udaljili smo se od tebe. Specijalni gost Indeksovog radio pozorišta. Sve ima na džinglu, a ja samo kažem Toma Kuruzović. Ja bih predstavljao kad budem pričao oko sebe kad dođem tamo gde sam posebno. Nikako ne znam ko će da mi veruje, kazat će Latif, ti ne govoriš na našem jeziku istinu. Drugi, molim vas, evo, svinite se, molim vas, ajde, evo, slušamo drugarice strukture. Ajde. Dobar dan. Drugovi, ja bih vam ukratko izložila glavne crte našeg programa. Prvo, predvideli smo da izađemo iz krize. Ali na koji način? Prvo, predvideli smo da svi zajedno više zapnemo drugog. Važno je da si predvidjela. Čekaj, drugarice, kud više. Pa ja ne mogu da zapnem. Ja jedino mogu da zapnem svojom stolicom po glavi, razumiješ? Radim u dve smene. Pa opet ne mogu da navučem više od 2 puta po 6, a to je 30 miliona. Ne znate da računate, druže. Predvideli smo dalje da se za 30% smanji administracija u firmi. Kako je? Izvini, drugarice, treba pitan kao samopravljač, a kako ste vi to predvideli? Izvinjavam, druže, pa predvideli smo da otpustimo jedan broj radnika iz pogona za pisaće mašine. Pa to su radnici, to nije administracija. Ma nemoj, a što prave pisaće mašine? A čemu služe pisaće mašine? Ne drugovi. Kome nego administraciji? Dalje, drugovi. Predvideli smo ove godine, ali ovaj put ozbiljno,
bar 2 do 3 puta da povećamo izvoz. Sigurno. U tom smislu, dalje, napravili smo elaborat i formirali tim stručnjaka koji će da kontroliše proizvodnju i to kako radite. Pa neće možda i palice da nose. Ja, da druže, druže, ovo nije robovlasničko društvo, već socijalističko, druže. Nije robovlasničko, ali je vlasničko. Ja! Ovako, ovako, Gile, jesam dobro ovo, a? I ne samo da je vlasničko, nego i super vlasničko. I ne samo da je super vlasničko, nego je i... Kako je? Gile, šapi nešto. Ultra vlasničko! Ultra vlasničko, da bome! Sutra vlasničko! Ultra sobe! Pa to mislim, to! Ovako, ne mora reda da bude kuća. Ma šta polako! Drugovi! Predvideli smo... Drugovi, predvideli smo i izgradnju stanova. Za koga? Do 2092... 2092 predvideli smo izgradnju preko 20 stanova drugog. Ma nemoj, a do 30.06 bit će preko 30, a? Ništa se ne može preko noći, drugovi, to znamo iz iskustva. Strpljenja, malo strpljenja. Program dalje predviđa da nam standard u narednoj godini poraste za 200%, drugovi. 200%! To bi volao da vidiš. Dobro, Vaša! Nema Žagor, neka Žagor. Kako misliš da poraste? Samo od sebe da poraste ili da sipamo kvasac da poraste, a? Jeli, drugarice? Pa, drugovi radnici, razmislite i vi sami malo. Sigur. Ne možemo sve mi, a vi samo štrajkujete. Jeste. Drugovi. Ugovi, pa sigur. U našoj zemlji je vlast u rukama radničke klase, drugovi. Tako je, drugovi. Vi u stvari štrajkujete protiv sebe. A glupo je da štrajkujete protiv sebe, drugovi. Pa ko je još video da neko štrajkuje protiv sebe?